Dobar dan i dobrodošli u novi vlog. Početak vloga, ja se spremam da krenem do Lidla. Idem u neku baš mini nabavku, par stvari mi samo treba i vraćam se kući s obzirom da nemam ništa da obaveza za danas. Završila sam dosta toga juče, to je sve sam završila juče što sam trebala. Danas nema slanja paketa, odlučili smo se da to ide sutra i sutra ću se baviti time. Spremila sam se sada na brzinu, ništa posebno, navukla haljinu, naočare, malo Colourpop ulja za usne i nosim ovaj ceger koji sam kupila u nekom trenutku kod Kineza letos, tako nešto. Tako nešto je, čini mi se, bilo u pitanju. Da vam pokažem privezke kako sam rasporedila, inače privezaka imam dosta. Evo ga privezak koji sam dobila od Jelene i Earla Washington. A ovdje sam stavila na ključ od automobila privezak iz New Yorka. Evo ga. Tako da sada idem sada da kupim i pasulj za sve krvu da kuva. Ja kupujem nama, danas ću spremati kolotiće od liganja i pirinač. Hoću da uzmem salatu, nešto mi se ponovo jako jedan obrok salata i eto da imam. Sutra se inače posti na vodi, takav je praznik, pa ću sada da vidim da li će ona nešto da kuva ili ću ja. Ipak, mada mislim da mi je rekla da će da kuva ona, pa eto, bit ću oslobođena, ali idem, pardon, da kupim i neko voće, da imamo za sutra i to vam je to. Što se tiče molera, još uvijek nije krenuo da kreći, to jest neće moći verovatno do petka. Koji je razlog, ne bih pričala ovako javno, tiče se neke situacije koja nema veze nikakve sa nama i nema veze ni sa kim kao posebno, a opet zbog nekih drugih stvari, tako da imamo naravno razumevanje što se tiče toga i nemamo gde da sednemo toliko, ali ovo razumevanje nema veze, šta reći, tako je kako je. Nadam se da dok sam ovaj vlog izbacila, to jest kad sam ga izbacila, da je on to već završio, tako da eto, i dalje sve stoji onako kao što je bilo, jedino što sam iznela jastuke i sve što treba na terasu, pa možemo da sedimo na garnituri. S obzirom da je dva dana padala kiša, sad je ponovo lepo vrijeme, 27 stepeni mislim da ima danas, čini mi se da je tako, sad ću baš da vidim, bukvalno 27, kako sam i rekla. Ja sada krećem i to vam je to. Ova nedelja ništa se posebno kao neće dešavati. Sutra bi trebalo da odem da uzmem i da se dogovorim i da uzmem kaparu od žene koju treba da šminkam u oktobru. Dva šminkanja imam, pa ću da se vidim sa njom i da odnesem pakete do pošte. To mi je onako neki plan za sada. Pa ništa, vidjet ćemo. Vidjet ćemo šta i kako, sve u svemu, da vam poželim prijatnu nedelju i družimo.
dan, dobar dan, dobar dan. Došlo je konačno vrijeme da se ja malo našminkam. Baš dugo nisam onako sela, dugo se nismo gledali studija, ali toliko je bilo toplo da mi se stvarno ništa nije stavljalo na lice. Vrlo retko koristila sam onaj DM-ov, kako bih ovo nazvala, kako su ga preveli, neki fluid, tonirani fluid za sunčanje. Ali kažem, vrlo, vrlo retko, nisam nešto bila baš u elementu ništa da stavljam. Samo da nađem omiljenu četkicu za nanošenje proizvoda. I nisam se šminkala. Povod za današnje šminkanje je, i dalje je toplo, sad ću da vidim koliko ima stepeni. I dalje je toplo, ali hoću da snimim dva videa. Tako da sam se nameračila i eto, hoću malo da se, malo samo da se sredim. 27 stepeni ima i dalje vrlo toplo, ventilator mi radi ovdje pored, pretpostavljam da se čuje. E, kažem, hoću da snimim dva videa, malo samo neke šminke, stvarno ništa posebno. I da se završi sa tim holovima iz Amerike. Nakon ovoga kad budem snimila, ostaće mi da snimim šminkanje novitetima ili ti testiranje noviteta, kako god želite. Da li sam potrošila ovo, inače tester Silky Dream pudera, tester koji sam ja potrošila. U stvari nije tester, jeste tester pakovanja, ali nije tester za deljenje, nego za parfumerije kad im šaljemo i onda ja uzmem da probam to što nam stigne, ako naravno ima slučajno viška. Od ove nijanse smo dobili kad čak nismo imali ovu nijansu, spakovali su da li greškom ili ne. 355 je u pitanju i eto, to vam je to. Malo ću samo tena da odradim, ništa stvarno specijalno, zato što i dalje mi je toplo, i dalje nije baš najsrećnije što se tiče vremena. Koji korektor da uzmem? Najlaganiji mogući koji imam je upravo ovaj i njega ću da stavim samo malo. Malo da update-ujem šta se dešava trenutno. Dešava se to da smo konačno dogovorili majstore, zato što nisu krenuli da rade od ponedeljka, to sam već rekla na početku vloga. I javio mi se, tako da kreće sutra da radi. Da li mi curi nos? Naravno da da. Sutra kreću da rade i to je još jedan razlog zašto ja hoću da snimim ovaj video, zato što u toj sobi gdje ću sada da snimam, ta soba treba da se kreči i u toj sobi mi se nalaze te neke stvari od garderobe. Tako da ćemo se malo pozabaviti raskrčivanjem svega toga i iskreno jedva čekam. Tako da, to me danas očekuje. Highlighter iz letnje kolekcije i dalje je dostupan i ovo sam baš lepo koristila na klijentima letos. Koristila sam ga i za lice, i za dekolte, i za vrat. Mnogo je lep. Skoro da je kao serum. Dakle, vidite kako lepo prijanja na kožu. Uopšte nema nikakav trag da je to kao highlighter. Izgleda kao neki, kažem, serum. I dosta sam ga koristila. Čak sam ga i mešala sa puderom. I sad ću ga malo koristiti. Ispada ću ga više koristiti na jesen. Mnogo je bilo toplo. Još uvijek je toplo, kao što rekoh, i ovo leto je jako. Krenulo je kasnije, ali je definitivno nadoknadilo sve to što je trebalo da nadoknadi. Kremasto rumenilo 54 će biti za bronzing.
To sam, kažem, najviše koristila i naravno četkicu 0,4. Od ove četkice ja mislim da je ostala samo još jedna jedina kutija. Jedna cela i jedna načeta. Tako da ponovo ćemo imati rasprodatu četkicu 0,4. Predivno. Evo ga. Znači ono suptilnije moguće. Takođe kremasto rumenilo 44 mi je nekako zablistalo ovog leta. Mnogo sam više šminkala druge nego sebe. Kažem, sebe vrlo, vrlo retko. Ali sam imala dosta šminkanja i uveliko traju. I uveliko zakazujem za oktobar. Tako da mi je ovo nekako bilo najzgodnije. A i tako su žene birale šminku da mi se više uklapala 44-ka nego neko drugo. Evo ga, to je to. Ništa pre specijalno. Što se tiče obrva, obrni okreni, ja i maskara. Ovu sam maskaru nosila čak i za Niš, eto kad sam se kao posljednji put našminkala, kad smo išli za Niš. Da, eto. Tamo za izlazak sam se sredila prilično na brzinu, zato što je vreme bilo pogrešno kad smo trebali da idemo u kafanu. Ispalo da ipak treba da se ide ranije, sat i po vremena ranije, ja sam saznala to 20 minuta pre nego što je trebalo da se krene. I samim tim nije bilo mnogo vremena za spremanje. I eto, to je to, ništa specijalno. Danas neću da idem do grada zato što sam završila sve što sam mogla da pozavršavam ovih dana. Dakle, prethodna 3 dana mislim da sam svaki dan išla u poštu, nosila pakete. Što pastel, što sredstva, što ove stvari iz Amerike, dobro da sam snimila haul, zato što da sada snimam haul broj 1, 2 ili 3, definitivno, pa 1/4 toga ne bi postojala za haul, zato što sam sve to poslala. A ja ću sebi već naručiti ponovo, već sam stavila dosta toga ponovo u korpu, ali ja uvek čekam tako da se prikupi bar još nešto, pa mi nekako bude lakše. Inače sam malo preporučila jednu torbu. Ja i torbe. Ja torbi i šolje i patike. Večita ljubav. Šta da radim? Tako je kako je. Jednostavno volim i to vam je to. Volim da poručujem. Da poručujem ono što znam da ću da nosim. E sad, hoću samo na kapke da nanesem malo kremastog bronzera 45. Kremasti bronzer, ja ga zovem bronzer, u stvari kremasto rumenilo. Ovo mi je također go to, videli ste u prethodnim potrošenim proizvodima, mislim da to bilo to. Potrošen, uzela sam novo pakovanje. Jako mi se lepo uklapa u ceo moj ten uz moju boju kože. I olovka, ja mislim da će ovo uskoro ponovo da se potroši ili ti da se potroši, a nemam više zato što sam prodate su sve olovke, zato što sam prodala, sam htjela da kažem, tako da do narednog uvoza koristit ću drugu brown koju, evo koliko je ostalo i nje, ne mnogo. Ovu sam mnogo, mnogo, mnogo koristila za, u stvari za skoro, ali mogu da kažem slobodno, 90% make-up lookova koja sam radila. Zato što je fenomenalna za smokey eye. Eto, za sve vas koje tražite dobru olovku kao podlogu za smokey eye i generalno za ugao oka, broj 333 je nešto što koristim, broj 320 je crna, ovo je brown i ovo mi je savršena brown, kažem, kao podloga je prelepa za sve što dolazi kasnije i još više se sve što dolazi preko nekako zacementira, znači nema mrdanja kad nanesete, to je to.
Tako da, eto, par nekih stvari da preporučim koje sam i sama koristila i u koje sam apsolutno poverenje imala da će izdržati. By the way, četkica 08 za razblendani liner ili za taj efekat, smoky efekat olovke, čega god želite, je savršena. Ja sam je uglavnom koristila za donji kapak, zato što je idealnog oblika za to. Dovoljno je precizna, čvrsta i kratka. Ali kažem, evo za ovo što sam pre ovog odradila, savršenstvo. Želim da odradim i neki tutorial. Znate da je šminka ipak moja prva ljubav. Što se tiče YouTube-a, tako da ću odraditi neki tutorial. Vidjet ću već kako ću da ga nazovem, ali imam neku ideju, pa vidjet ćemo šta i kako. Ja sam toliko maskara potrošila, moram da vidim koju ću sada da stavim. Dakle, samo malo maskare i to bi bilo to što se tiče lica. Da, i stavit ću malo, evo, kremastog rumenila, htjela da kažem, ne kremastog, nego rumenila u kamenu. I evo što ću da koristim, evo tako mešam sve četiri, dobijem prelep zdravi izgled obraza, onako da pucaju. I eto, toliko, ovo mi je neka Evelyn četkica, super je, ne znam da li još uvijek ima. Tako da ćete morati da proverite. Što se tiče ostatka lica, ponovo ćemo da setujemo istim puderom. U pitanju je Beauty Filter čuveni, koji jako lepo gluruje lice, pore, koža lepo sa njim izgleda, ne ističe ono što ne bi trebalo, zato što je jako, jako dobro odrađen. Maskara, čekajte da iskopam. Koristit ću Express Volume and Blend, jel tako? Jeste. Dakle, Express dužina i volumen, s tim što je ova maskara već skoro prazna i ja ne bacam te maskare koje su skoro prazne, zato što mi zapravo mnogo znače kad ne želim onaj efekat vidljive maskare na očima, a želim opet malo da izdefinišem trepavice, s obzirom da su mi mnogo porasle, zaista mnogo, mnogo porasle od seruma koji koristim par mjeseci unazad. Nekad zaista nemam potrebe, dakle evo, da vidite, gledajte kolike su mi trepavice, kaže maskara je prazna, skoro prazna, uopšte nema. Evo vidite, to je vrlo, vrlo mala količina koja je u njoj ostala. Znači, tamo dovoljno da mi izdefiniše i da mi da tint. Inače, maskara je vrlo precizna, vidite kako je tanka četkica, pa možete lepo da zađete i u unutrašnjost oka. Lepo definiše i za trepavice koje već postoje. Sasvim dovoljan volumen, da. Ovo nije najbolja maskara za volumen što se tiče pastela. Mnogo, mnogo bolja je za volumen i uvijanje i Big and Black i naravno Show by Pastel, koja uvek nekako plane. I vrlo brzo se i proda. Evo, ovog puta smo narokali količine, neće još, ali ide sigurnim putem. Evo ga, dakle, to je to. Evo, to je to. Malo ću samo da pobrišem, to je da utapkam sjaj koji sam imala. Inače, evo, ovo je neka moja boja usana. Znate da sam išla na tetovažu usana, 3 godine su prošle pune i malo jače. Ja mislim da je bio jul mjesec kad sam išla, znači od 3 godine i 2 mjeseca. Žena mi je i tada rekla da će mi trajati najmanje 2 do 3 godine i apsolutno da. Dakle, nemam ništa, nikakvu boju. A što se tiče volumena i svega, Dentix, svaka čast.
baš dugo nisam išla kod Aleksandre. Eto, mogla bih da odem možda na neki tretman lice ili nešto tako i eventualno ne treba, nema šta da mi popravlja, dakle sve za sada vrlo, vrlo lepo. Tako da sam baš eto, zadovoljna i srećna što sam našla tako dobre majstorice u svom poslu. Ako ste iz Novog Sada ili okoline, definitivno možete da ih posetite. Što se tiče Aleksandre, ona drži kozmetički, to jest pardon, ona drži stomatološku ordinaciju, radi tamo sa majkom. Majka je specijalista za neke najde kažem stomatološke usluge poput proteza i tako tih stvari, a Aleksandra radi sve ostalo što se tiče popravke zuba. Međutim, toliko se specijalizovala za i tretmane lica i korekcije, naravno radi sa materijalom koji nije trajan i sve to bledi vremenom, u smislu stavite nešto tu u usne, neće vam ostati zauvek, ali kao što vidite, itekako dugo potrebe efekat. Pa ko voli, nek izvoli. Olka 210, također i ona nestaje. 214, ne razumete kolika je. Znači, ne znam sa čim bi uporedila. Vrlo, vrlo malo ostalo, a olovka je rasprodata. Tako da, bit će povuci potegni. Evo ga. Malo samo usne da uokvirim, ništa posebno. Imam novi ruž koji, nije novi, ali kao reotkriven, tako je lepa boja. Uvek mi je ova boja bila toliko prirodna, na mojim usnama izgleda jako prirodno, kao da je ovo boja mojih usana. Evo ga, ruž je mat, ali ne mat da suši, i plus je u stiku. Ko ne voli dugotrajne, jao, mnogo je lep. Nijansa je 553, profession matte linija. I eto, to bi otprilike bilo to. Šminkica gotova, vrlo, vrlo brzo ja ovo sve odrađujem, da ne časkam ovdje sa vama, bilo bi gotovo za 6-7 minuta. Sada idem da snimam. Držite mi palčeve, da sve bude kako treba, znači da nemam nekih turbulencija što se tiče snimanja uvek, ili neko zove, ili ponovo su nas zvali za kauč danas, da kažu da će isporuka da bude u subotu, i ponovo sam im rekla da eto, nećemo moći da primimo, zato što će uveliko da se radi, pa eto, nadam se treća sreća kad budu pozvali, da, znači ona će sutra nas da pozove za isporuku u ponedeljak, i konačno nadam se da završavamo. Za kraj mist iz letnje kolekcije, evo koliko je ostao. Jao, odmah se vratim u Ameriku. Kako mirisu me zaista da podsjeća na određene stvari, ljude, mesta. Nemam i ga ventilator ovde. Čudno sam uzela lepezu, ventilator mi je tamo negde. Nemojte me pitati nigde, s obzirom da je kuća u haosu. Eto bi bilo to. Sada se definitivno vidimo. Vidimo se sljedećim kadrom, a ja odoh da snimam. I nadam se da ste taj video, to jest da ste te videe gledali za vikend. Vidimo se. Situacija je ovakva. Trenutno krećenje u toku. Ludilo. Mozga. Kako ide? Evo kreće druga ruka. Druga ruka. Plafon pređe njedno. Šta radiš? Recite, šta treba da se radi? Da se javimo ljudima. Prvo mi voli napolje. Ovako, ljudi.
Kakva je trenutna situacija? Trenutna situacija je sledeća. Naš dnevni boravak je gotov, u smislu krećenja. Pa zašto je prevelika i preteška. Možeš ovo da doneseš da prospeš, pa će ovo prati posla? Naravno, zato što moraš da brišeš svašta nešto. Da. Naš dnevni boravak je gotov. Ostaje da se sklone kartoni, najloni i sve ostalo. Ovu garderobu koju ovde vidite, ta garderoba je, kako ćemo to da nazovemo? Tranzitna. Pa nije tranzitna, imamo, nego je ovako jedan, kako bi se rekao... Pa ne, imamo neko unapređenje ormana. Imamo neko unapređenje, imamo jedan upgrade ormara, da, koji smo uspredali da srušimo. Veliki servis. Tako je, da. Pristupljuje. Ti što zapuješ i... Znaš što sam ja sad mislila? Ja sam mislila da pustim usisivač prvo ovde. To možeš u džubre da baciš. Tek te kartone spusti dole, baci to u džubre. Evo ovoj. I mislila sam da krenem prvo, pošto ću ovu komodu da mrdnem tamo i nema šta više se pomene. Da? Usisam tu, prebrišem taj deo i vratim. To možeš, da te deo ne bude, samo obrišim ovo te šaltere. Obrisat ću sve bez brige. Sad moram da se malo podignu ta komoda da bi se izvukao. Čekaj. Baš je teška. Ti ćeš da dišiš reću, da? Da. Ej. To je to ovde. Što se tiče one tamo sobe, koju takođe krećimo. Treba da se pređe danas još jedna ruka. Zidova, plafoni su gotovi ovdje tamo naravno, a još jedna ruka, tako da će nam majstor doći popodne da pozavršava to i onda je i ta soba gotova što se tiče krećenja. Potrebno je posle vratiti ormar na svoje mesto i vratiti stvari, ali super je što sam morala da ih izvučem jer hoću da razvrstam šta definitivno neću više da nosim za ovo leto je gotovo što se tiče nošenja nekih stvari i da popnem na tavan. Tako da ću baš lepo onako da prođem, da vidim šta sa šipke i sa vešalica mogu da skinem i da sklopim i da to stoji sklopljeno i eto, možda malo više i bolje da iskoristim police. Da. Tako da ništa, sada ćemo da donesemo usisivač i da prvo usisam ovaj deo. Ja inače tako, kad sređujem ovakve stvari, to jest kad radim generalno čišćenje, idem deo po deo, jer bude tu dosta pomeranja, gaženja i tako dalje i onda mi je bolje nekako da radim deo po deo jer sam sigurna da će sve ostati čisto kako treba da bude. Tu gdje sad stojiš za malo. No? Da. I o tako smo pričali. Kakva radna akcija.
Daću ti moš, naš deo za sve. I to obrišeš. A pazi, ovo obriš, ti si ovoj. Nisam to ovoj, tako mi je. Tako mi je. Ne, Igore, ljubavi. Napravila je original šminka i parfemi. Koju mi je dala. Ali da nije bilo te grupe, te stranice u stvari, kako bismo se ti ja upoznali? Ne znam. Aj, nikako. Ne mogu vrata da se otvore maksimalno. Još. Ne vidim da ga je na lajstvo. Opravili smo i tepih i sada ćemo da ga stavimo, a i staze iz spavaće sobe su također oprane. Kad spavaće bude došla na red, onda ćemo lepo da stavimo i njih kad je budemo čistila. Sada prvo idemo sa dnevnim boravkom. Da vidimo, vidimo kako je oprana. Thank you.
Ljubav.